Hvala. Poštovane kolege narodni poslanici, poštovani građani Srbije, mi smo ovim amandmanom predložili sledeće: da se u članu 3. posle stava 5. doda novi stav koji glasi: osnovno i srednje obrazovanje je obavezno. Meni je jako drago što sam čula u diskusiji da su mnoge kolege podržale ovakav predlog i sigurna sam da bi ovo bilo najbolje što biste mogli uopšte da uradite ovim zakonom. S obzirom da smo imali mnogo primedaba na ovaj zakon i da smo se složili da on, onako blago da se izrazim, nije najbolji, mislim da je ovo nešto čime biste mogli svakako da iskupite kompletno donošenje ovog zakona. Ako biste želeli da zaista učinite nešto za dobrobit ove zemlje, da nam bude i obrazovanje i kultura i uopšte društvo zaista naprednije i bolje, onda bi trebalo da uvedete i obavezno srednje obrazovanje. Uostalom, član 28. Konvencije o pravima deteta propisuje obavezu država da učine obrazovanje obaveznim. Komitet za prava deteta dao je preporuku Republici Srbiji još 2008. godine, znači pre skoro 10 godina, da i srednje obrazovanje pored osnovnog učini obaveznim, a propisivanje obaveznosti osnovnog i srednjeg obrazovanja bilo bi u skladu sa pozitivnim praksama brojnih država, uključujući i zemlje iz okruženja kao što je recimo Hrvatska. Da ne kažem koliko bi to zaista doprinelo opštoj dobrobiti. Ukoliko vam zaista nije u interesu da narod bude neobrazovan, da narod nema osnovne svesti obrazovanja i kulture, onda možete da nastavite sa ovakvom praksom. Ukoliko želite da zaista idemo napred, da zaista učinite nešto dobro, što bi bilo u korist cele države, pa da vam se ne prebacuje da vi volite da narod bude neobrazovan, da narod ništa ne zna, da samo zaokružuje nešto što mu se kaže itd. Ukoliko biste želeli da odbacite sve ove optužbe i da se zaista ponosite nečim što ste učinili, onda biste mogli da prihvatite ovakav amandman. Hvala.